Jutro, drugari. Eto, mene na vožnji. Krenuo sam baš dosta rano, možda oko 5 čak. Jer planiram danas da vozim do Rtnja. Vidjet ću ili na prevoju ili da se spustim do Balaševića. Još ni sam nisam siguran, pošto sad vidim da vetar baš duva. A bilo je super dok nisam izašao iz Bovanske klisure. Ali dobro, vidit ćemo. Evo mi na starom mestu gde obično i pravim pauzu između Bovanske klisure i Soko Banje, kod Česme. Bila je pauza za topli ili hladni obrok. I slatkiš i tako to. I sad ćemo polako da uđem u Soko Banje, ali tu neću da pravim pauzu, već odmah krećem ka Rtnju. Znači, čim se izađe iz Soko Banje, kreće se levo i tu već kreće uspon ka Rtnju. Pa vidit ćemo, još nisam siguran kako ni šta ću, ali tako je plan. Ili do Prevoje gore, ili do Balaševića. I nazad, naravno. Nisam ni gledao koliko je kilometra, to sve ukupno, ali trebalo da bude možda tu oko 150 do 40, nisam siguran. To je to, vetar duva, sad je ono i povoljni, ali treba i da se vratimo. Ali dobro. Vidimo se kasnije, pozdrav. E pa drugari, penjamo se ka Rtnju. Vreme je idealno. Ima nekog vetra, ali nije strašno. Ajde, idemo se kasnije. Prelepe boje. Prava jesen. A temperatura je prolećna. Sigurno ima 22. Tu oko 20. Ili toplo je, toplo. Rtanje ispred vas. Naša piramida. Mislim da ću do ovde i da se vraćam. Super išlo, nema šta. Ali nisam dugo vozio, pa da se baš ne isforsiram. Tako da do ovde i vraćamo se. Samo da vidim, ovamo ima jedan izvor. Da li nije presušio sve kad sam prošao, nisam baš obratio pažnju. Pa ćemo da vidimo. Prelepo, prelepo. To je to, drugari. Do ovde nekih 83-82 km. I još toliko nazad, pa ćemo se čuti kasnije, da ja nešto jedem, nađem neku vodu negde i lagano da kratim put. Ćao! Krenuli smo nazad. Našao sam vodu, tako da sve je pod kontrolom.
kanjon odavde. Vrta ne ostaje iza nas. Mi se polako spustamo. Do Sokobanje, Aleksinac, Niš. Vidjet ćemo kako će biti sa vjetrom tamo. I Sokobanje ka Bonskoj klisuri. Bolansko. Idemo dalje. Ćao drugari. Ja sam trenutno u Tešici. To jest izlazi Tešice. Tu sam napravio pauzu. I mislim da je ostalo oko 20 km do Niša i to je to. Super je bilo. To jest odlično je bilo. Kako sam očekivao da neću moći da vozim, da biti umoran, ali odlično, odlično je bilo. To je to, vidjet ćemo koliko će da izađe, ja mislim tu oko 160-150 km bi trebalo da izađe ručica. Nije loša, super je. Novi asfalt je od maltene od Sokobanje pa sve gore do, pa nije baš do Prevoja, ali je tu maltene gdje se račuju putevi. Tako da to je super. Ranije je tu bio katastrofa put. To je to. Vidimo se do sljedeće vožnjice. Pozdrav!